Tu je već malo problematično, da vam kažem, tu je još i zakon, nije to dovoljno sve... Ali vi ste tu fleksibilni, pretpostavljam. Mi smo fleksibilni, mi to kao opasnost uvek prepoznamo. Uvek procenjujemo kao u aktu procene rizika, uvek procenjujemo da kada neko radi na takvim radnim mestima, gde se recimo duže ili sedi, ili duže se stoji, ili duže se ili radnik obavlja poslove u nekom prinudnom položaju tela, uvek znači procenjujemo i tu mogućnost da je to jedan od rizika za oštećenje zdravlja. Ali zakon još nije to sve, da tako kažem, utanačio i lepo. Dobro, čekajući zakon, vi razumete život. Mi razumemo život, mi sve to procenjamo i kada imamo takve situacije, uvek neko od mera naglasimo da, recimo, ako neko ili duže staje, da se recimo promene radnici, pa dođe do promena, pa će da malo valje jedan radnik, pa će da ga zameni neko drugi. Dakle, briga postoji. Znači, organizacijski primenjujemo te organizacione mere da jednostavno i taj rizik na neki način, ne kažem eliminišemo, ali bar da ga smanjimo. Gospođo Porlić, da zaključimo. Ja nisam u ovoj oblasti, ali pripremajući se za sve ovo, eto tako, pokušao sam da mi otprilike sve stvari budu jasne. Slušajući vas, ja sam razumeo vašu veliku brigu, da u detalje ste razradili sve ono što zakon propisuje i koliko mi znamo nekih posebnih problema kada je u pitanju bezbednost na radu vi nemate. Pa da vam kažem, ja sam lično zadovoljna. Ja sam lično zadovoljna, prvo, što smo smanjili broj povreda na radu, odnosno na ranije godine. Zadovoljna sam što je naša... Recimo upoređenja neka cifra. Upoređenja. Da, pa ne, ja sad ne mogu da vam to... Dobro, u neki prosjetimo nešto. Mislim se pripremala, ja bi mogla da vam kažem. Ali stvarno se nisam pripremala. Ali je drastična razlika. Ali je drastična razlika, imamo baš smanjenje, ali naš cilj je povreda nula. Znači, težimo tome da uopšte ne dođe da pobjeda na radu. Normalno da je to, što kažu, cilj kome težimo, ali ja mislim da će jednog dana i da se ostvari. Svaka čast vama i vašem timu i završit ću razgovor ovom porukom. Mi težimo da broj povreda bude nula. Ja vam želim da bude tako. Ja se nadam. Ja se nadam. Za dobro radnika, ali i odgovornost postoji. Da vam kažem, bezbednost ne može da obavlja jedna osoba ili jedna grupica ljudi kao što su ljudi iz mog odeljenja. Bezbednost radimo svi mi. Znači, svi koji uđu na kapiju moraju. Svi koji rade, počev od neposrednog rukovodioca, menadžment, svih zaposlenih. Znači, o bezbednosti moraju da brinu svi. Mi smo tu koji ćemo da vodimo taj posao, koji će da usmerava, da inicira neke stvari, ali i meni je drago da je naš menadžment to prepoznao. Da su najveća vrednost naši ljudi, naši zaposleni i da je se to prepoznalo, bez obzira, ja opet moram da napomenem našu tešku situaciju u kojoj se nalazimo i da se... Svi to imamo u vidu, da. Da, i da bez obzira na naše teške trenutke, uvek je bezbednost na prvom mestu. Da završim, slušajući vas, ja sam još ubeđeniji da smo pogodili temu i da je ova tema koju radimo zaista pun pogodak. Pa, pogodili jesmo, ja mislim, jako mi je drago što se priča o bezbednosti, jer... Malo se priča o tome. Malo se priča, ali sve više se priča.
Mislim, trebalo bi više da se priča, jer bezbednost je široka oblast, znači ne moramo da pričamo samo o bezbednosti na poslu, mi možemo da pričamo o bezbednosti uopšte, u našoj okolini. Znači, ako što više znamo o tome, bolje ćemo se osjećati, bit ćemo zdravi, bit ćemo, tako da kažem, sačuvat ćemo naše živote i naše zdravlje. A to je najveće bogatstvo. A to je naš, to nam je i cilj u stvari, da budemo zdravi i zadovoljni.